načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić je nedavno počela da kažemo da ovu funkciju obavlja u svom drugom mandatu prema odluci Vlade Republike Srbije. Mi ćemo kratko, bez obzira što smo juče pomenuli, kratko ćete nam reći da bismo nastavili razgovor kakav je plan i program s obzirom da vi nije vam nešto novo i praktično nastavljate da radite ovaj posao. Naravno, ovog drugog puta prvo da poželim dobro jutro svim vašim gledaocima, a ovaj drugi put je naravno mnogo lakši i ustaljena dinamika, ustaljeni poslovi, nastavlja se posao, sve ono što je započeto realizovaće se u toku godine, a naravno i tu su planovi i za ovaj mandat koji će u hodu naravno da se rešavaju i da se i dešavaju stvari koje su neophodne za ceo Pirotski upravni okrug. Baš tako kao što ste i pomenuli juče, spona između sve tri opštine i grada Pirota jeste Pirotski upravni okrug. S te strane ono što nam uvek privuče pažnju jesu inspekcijske službe. Šta je aktualno kada je reč o ovim službama? Inspekcijske službe rade naravno po novom zakonu o inspekcijskom nadzoru. Oni su tu i neko ko vrši kontrolu i dostupan je svom građanstvu i kao savetodavac. Mi nastavljamo sa redovnim izveštavanjem, obavljat će se kvartalno kao i u prethodnom mandatu, znači svaka tri meseca ćemo se oglašavati ka medijima o radu republičkih inspekcijskih službi. Naravno, mi smo kao eksponent vlade na teritoriji okruga u stalnoj vezi i sa koordinacionom vladinom komisijom, gde su predstavnici svih resornih ministarstava koji odlučuju i prave neke planove o prijemu i upošljavanju novih inspektora, s obzirom da je nama starosna granica inspektora preko 55 godina. Oni jesu svi radno sposobni, međutim potrebno je kao i u svakom poslu vršiti podmlađivanje kadra, tako da imamo najavu da će u narednom trogodišnjem periodu, takav je plan koordinacione komisije Vlade Republike Srbije, za svaki okrug je data dinamika kako će se po kojim ministarstvima upošljavati novi republički inspektori i naravno na taj način nadomestiti sva ona upražnjena mesta koja postoje po sistematizaciji, a i povećati naravno broj izvršioca jer ćemo time uvesti u legalne tokove sve ono što se radi na teritoriji okruga, a naravno naši inspektori su i raspoloživi i u ostalim okruzima, naravno po svojim planovima svojih inspekcijskih službi, odnosno šefova i direktora inspektorata. Još jedna aktivnost koja nam je značajna u svakom periodu i kod svake neke, da kažemo, eventualne vanredne situacije, pa naročito i u zimskom periodu, jeste štab za vanredne situacije. On se redovno sastaje i tu se aktivnosti odvijaju po planu. Mi svake godine, na kraju završetka godine, u obavezi smo da prosledimo plan aktivnosti i izvršenja za tu godinu sektoru za vanredne situacije pri MUP-u Republike Srbije, tako da za ovu godinu, za 2020. imamo jasno definisan plan po kome radimo. Tu su redovne sednice Okružnog štaba za vanredne situacije. Naravno, tu je i svaka moguća eventualnost kod bilo kakvih, da kažem, katastrofa, nesreća, poplava, da se održavaju i sednice koje su vanrednog tipa. Mi smo u ovoj godini već imali jednu sednicu koju ste i vi pratili, to je bila svečano radna sednica 1. marta povodom Svetskog dana civilne zaštite. Naravno, imali smo u toku godine i veći broj vanrednih okupljanja s obzirom da je teritorija našeg okruga, grad Pirot i opština Dimitrovgrad proglašena kao zaraženo područje za afričku kugu divljih svinja. Ono što možemo da pomenemo, znači dotakli smo samo neke, da kažemo, od tema koje se na okrugu, odnosno na nivou okruga i gde sarađuju sve opštine, pominjete uvek u svim aktivnostima, vi jeste, da kažemo, predstavljate vladu na ovom nivou, u vezi ste sa njihovim telima. Ono što mi interesuje, da li imate saradnju sa svojim kolegama i kakva su tu iskustva, koliko je značajno da razmenite neke iskustva i nove informacije? Naravno, mi imamo redovne okupljanja, redovne sastanke sa svim načelnicima, njih je 29 na teritoriji Republike Srbije. U stalnoj smo vezi u komunikaciji, naročito, da kažem, ova pet okruga na jugu Srbije, tu je, ako ne na dnevnoj, ali na nedeljnoj osnovi komunikacija. Imamo predstavnicu, načelnicu Južnobanatskog upravnog okruga, koja je i član koordinacione komisije u vladi Republike Srbije, koja nam je direktna veza za sve ono što je neophodno da se rešava i što su naši, da kažem, problemi
problemi na teritoriji cele Republike Srbije, svi načelnici okruga imaju identične, tako reći, probleme, tako da je ona naša veza sa koordinacionom komisijom, ali smo vrlo često i mi uključeni. U prošloj godini smo imali dva susreta sa svim predstavnicima koordinacione komisije, tako da i nas uključuju u rad te komisije, što je vrlo značajno, jer u datom trenutku kada su svi direktori inspektorata i svih resornih ministarstava na jednom mestu, naravno sa našim ministrom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, operativnije je mnogo izneti problem u datom trenutku i onda su problemi i rešivi. Načelnice, mi vam želimo uspeh u radu i u ovom mandatu, što će se sigurno odraziti i na okrug, na sve opštine okruga i na grad Pirot. Naravno, ja ću dati maksimum od sebe, pa se nadam da će i ovaj mandat biti jednako uspešan, ako ne i uspešniji od prethodnog. Hvala. Eto, onda čuli smo, da kažemo, šta je aktuelno, kako će se nastaviti aktivnosti i kada je reč o inspekcijskim službama, kako funkcioniše štab za vanredne situacije i naravno dosta je tu novih planova i programa koje ćemo kasnije pratiti.